Poštovani gledalci, dobro jutro. Dobrodošli u ovaj poslednji dan vikenda, a poslednji dan srpske 2012. godine. Neki ljudi ne vole dočeke novih godina, neki ih dočekuju 2 puta za 2 nedelje. Ako ste među ovim drugim, onda se polako razbudite i naravno čuvajte snagu za večeras. Počinjemo sa našim dnevnim aktualnim temama. Naravno, poslanici Skupštine Srbije radno su proveli noć, a i većina nas kraj malih ekrana. Skupština Srbije sa 175 poslaničkih glasova usvojila je rezoluciju o Kosovu i Metohiji koja predviđa da svi budući dogovori sa Prištinom moraju da budu u skladu sa tim dokumentom i da svako rešenje mora da bude u skladu sa Ustavom Republike Srbije i rezolucijom Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244. Ili sa familijom koja ne živi u njihovim gradovima. Sad, kakvi su uslovi za vožnju ovoga jutra? Reći nam Jovica Mitić iz Automoto Saveza Srbije. Jovica, dobro jutro. Dušice, dobro jutro vama, dobro jutro i svim gledalcima jutarnje. Sporni amandman na podršku rezoluciji uslovljavala je skidanjem tajnosti s platforme. LDP je optužio vlast za sve što se dogodilo, sažeto u nekoliko sati sramote i malo toplije. I evo, sledi informacija o vrednosti dinara u odnosu na evro. Dinar sutra stagnira prema evru, tako da će zvanična srednja vrednost biti 111,93 dinara za evro, tako kaže Narodna banka Srbije. A mi kratko samo idemo na reklame i onda se vraćamo. Ovo Svetlana brzo u zatvorenu prostoriju i čaj i naravno lep provod večeras. I veliki pozdrav naravno svim našim kolegama u Leskovcu. Naravno sledi vremenska prognoza. Nailazi na nerazumevanje i dela političkih snaga i dela javnosti koji misle da smo mi u prilici da sada ono što mi kažemo svi odmah prihvate. Da moraju da prihvate. Aktivna pozicija, rezolucija je usvojena. Koji je prvi naredni korak? Dakle, prvi korak koji preduzima vlada Srbije? To je neka vrsta ucene, odnosno zahteva i očekivanja Beograda od Brisela, da kad god se postigne neki... Principima predložene rezolucije? Ja ne znam da li ona ima predlog za sever ili su to medijske špekulacije. Čini mi se da je i demantovano iz jednog kabineta da ona ima neki... Tehnički prijem i mi konstatujemo da je sve u redu, onda možemo biti bezbedni i živjeti bezbedno u takvim zgradama. Da, po zakonu, ali nemaju ne zato što su nemarni, nego što se desilo se par puta da ne... Večeras po julijanskom kalendaru isprećamo staru godinu. U novu ćemo, nadamo se, ući srećni, veseli. Pa pošto kažu da se po jutru dan poznaje, evo mi dajemo svoj doprinos. Trubači i Aleksandar Radojičić sa nama ovog jutra. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Dakle, pred gledalcima 9 novih epizoda na putu za Montevideo. Možemo da kažemo šta je na početku? Kako počinje ovaj drugi deo? Ispraćaj. Mislim, pripremam za ispraćaj. Razne komplikacije se dešavaju. Razne komplikacije, pa zato su mene zvali. Zato su mene zvali u emisiju posle. Glumac iz Grčke se pridružuje na brodu. Ne mogu da kažem sad koji lik igra i sve to treba gledalci da otkriju, ali... Ja nikom nije dosadno. Hoće li biti trećeg dela? To se ne zna još uvek. Znači, nove epizode. Da, ali nama je rečeno da govorimo o novi. Pa on se uvek snađe. On se uvek dočeka na noge. Mi mislimo da se vrlo dobro snaži. Odlično. Hvala što ste bili naši gosti. Šalimo se naravno malo od večeras. Gledamo nove epizode. Hvala još jednom. Hvala vama. Ostanite uz jutarnji program. 7 osoba je povređeno kada je nešto pre 7 sati na autoputu Beograd-Niš kod Vrčina došlo do saobraćajne nezgode, odnosno sudara Lastinog autobusa i kamiona. Intervenisali su i vatrogasci koji su pomogli u izvlačenju putnika iz autobusa, a na licu mesta je naš kolega Marko Maksimović. Izvolite. Hvala lepo. Sad hoću odmah za početak da pokažete šta ste dobili, a ja ću da kažem. Dakle, ove godine dobio je članstvo u svetskom klubu katapultiranih pilota u klubu Martin Baker. Članska karta sa brojem 5817, a to znači, hvala Bogu, preživeli. Jel možete se prisjetiti tih trenutaka? Jel uopšte služi sećanje u tim momentima? Su to samo refleksi? Prvo što je bilo sam povukao ručicu. Nisam ni način drugo razmišljao, ni da se pripremim, ni da saputniku mom Čiči kažem da se on spremi. Refleksna reakcija, što kažete? Apsolutno čisti refleks za preživljavanjem. Dobro, u tim trenucima čovjek u suštini nema vremena ni da razmišlja, ni da... Ne, nema vremena. Način
na koji vas i uče u školi. Apsolutno, trening postoji, mislim, samo što je bilo malo jače. Lovima dizeli tokom agresije NATO, tako 99. I tada ste leteli, dejstvovali ste iznad teritorije Kosova i Metohije i naravno da pozetimo kod Stare Pazove upravljajući Lastom. On je svesno žrtvovao svoj život. Kolika je hrabrost uopšte potrebna? Je jako teško palo njegovo. Srećan vaš 19. rođendan, što vi kažete vaš drugi rođendan. Hvala lepo. Hvala vam. Mada je vlada Srbije preporučila da 14. januar bude neradni dan. Zbog proslave Srpske nove godine, sutra će većina radnika imati uobičajeni radni ponedeljak. Gotovo svi trgovinski objekti radiće kao i svakog radnog dana, što važi... Prošle godine najbolji izvorno muziciranje. Jel nastupate i sad ove godine? Da. Najlepše, evo, najbolje buđenje za danas. Dakle, sada slušamo vremensku prognozu. Anđelka, isto vam želimo i mi. Dakle, veliki pozdrav, hvala što ste bili uz nas i ovoga jutra i naravno, lepo se provedite večeras. A da bi taj provod onako celokupno bio dobar i lep, pazite kako se ponašate i ukoliko pijete, nemojte da vozite. Uspešan dan i naredna nedelja. Veliki pozdrav od celokupne ekipe jutarnjeg programa.